Miljana Kulić i Ivan Marinković rešili da naprave potpuni preokret. Od septembra ove godine u stanu Ivana Marinkovića u centru Beograda trebalo bi da živi Miljana Kulić zajedno sa njihovim sinom Željkom Kulićem. Sve je već ugovoreno i ona treba da se preseli u Beograd. Sa tim se slaže i Marija prvi put. Znate koliko je Miljani bitno šta joj njena majka kaže, a ovo sada je gotova stvar. Oni žele da dete raste zajedno sa ocem i majkom i kažu da će tako biti najbolje za malog Željka. Inače, oni su se dogovorili da se vere, a kada se Ivan bude razveo, postoji mogućnost i da se venčaju. U svakom slučaju, oni ovih dana intenzivno rade i na proširenju porodice, priča izvor blizak njima. Međutim, s druge strane, dobro upućeni u cijelu situaciju kažu da Ivan želi da što više vremena provodi sa svojim sinom, ali ipak sve ovo s Miljanom je osveta za Jelenu. Naime, Jelena Ilić ne krije da ne podnosi Miljanu Kulić. Mnogo ružnih stvari je pričala o njoj, a to joj je Miljana nije nikada ni zaboravila. I pošto Ivan misli da se tu osjećanja nisu potpuno ugasila, on želi da je tako nervira. On zna koliko je Jelena alergična na Miljanu, a ubeđen je u to da ga na neki način još voli i zbog toga želi da je nervira. Zato je i ostao u Nišu, pognuo glavu i pomirio se s Kulićima. On je svašta o njima pričao, ali je sve to sada zaboravio.